Evo nas ovde u parku, kako vreme odmeće, kako razgovaramo sa vama, ovaj park sve više dobija fizionomiju onakvu kako će imati. Mi smo baš u sredini i vi pokazujete da će upravo na ovom mestu gde stojimo biti fontana. Hajmo da pričamo šta je do sad urađeno i šta se planira dalje. Da, ono što smo do sad uspjeli da uradimo i to vrlo brzo, i to mi je važno da kažem jer smo stvarno ovde sa nekoliko ekipa, tu su ekipe građevinske grupe, tu su električari, tu su ljudi iz zelenila. Za sad smo uradili sve ono što je podzemno, dakle postavljanje sve te mrežne instalacije i rasveta i voda i kanalizacija, što nam je bilo važno da bismo sada nastavili ove radove na zemlji, na površini, jel tako? Bitno je da što pre izmestimo autobusku stanicu i na tome intenzivno radimo. Eno, samo da snimim autobusku stanicu, dakle, će biti evo to tamo. To je tu na kraju parka na benzinskoj pumpi. Da bismo ovde mogli da nastavimo radove, u međuvremenu se nadam da će i ova arheološka istraživanja biti gotova. Želimo da što pre oko parka postavimo taj behaton, dakle radi se oko 500 metara kvadratnih, da formiramo te staze. Na ovom prostoru gde sada stojimo bit će taj plato, oko fontane će biti i staze od naše kocke, naše kaldrme. Takođe tu prilaznih... Ovo sad što radite, to su staze, da, tako? I ovde jedna prilazna, bit će tu 5-6 prilaznih staza. Pored kanala će biti jedna veća staza koja će imati komunikaciju od autobuske stanice pa prema ovom delu duž kanala. I sad nam je namera da što pre uradimo ove zelene površine, dakle da svu ovu zemlju, sav ovaj humus rasplaniramo, imamo kote, imamo nivelaciju, da bismo u toku narednih nekoliko nedelja do polovine aprila ili u aprilu mesecu uspeli da zasadimo svo ono drveće, 32 stabla koliko već treba ovde da se sadi, da bacimo seme trave, da već u krajem aprila, početkom maja imamo tu travu, a i to je period kad treba raditi te radove, dakle pre sunca, pre visokih temperatura. To nam je sad važno da definišemo ta polja, da naši ljudi iz zelenila to mogu da rade, a staze koje trebamo raditi unutar parka, dakle van ovog behatona, i tu je negde oko 1000 metara kvadratnih, zato će trebati neko duže vreme, ali to možemo raditi u maju, junu, julu mesecu, to nam neće stvarati neki problem. I već će se onda videti ta lepota koja ovde treba da bude, ja sam ubeđen da svetiljke će biti prelepa. Svetiljke, ministar, rekli. Da, svetiljka, trebamo postaviti 28 je po projektu, da li ćemo sve ove godine, vidjet ćemo kako stojimo sa parama, ali je sve iskablirano. Kako će izgledati, kakav je koncept za svetiljke, se zna? Pa, bit će slično kao na Crvenom trgu, dakle to su one malo starinske zbog ovog ambijenta. Vrlo su skupe, stotina hiljada je jedna, ali ćemo uspeti dosta da uradimo u ovoj godini. Juče smo na kolegijumu dogovorili sa predsednikom da se ovo dodatno finansira iz naše dobiti, dakle ne iz budžeta, ne od sredstava iz poreza od građana, već iz naše dobiti. Mi smo po zakonu obavezi da polovinu dobiti, to je negde 8 miliona, uplatimo lokalnoj samoupravi. Dogovorili smo da oni to nama vrate, jedan deo negde od 4 do 5 miliona, vidjet ćemo koliko, da ovde nastavimo radove i da probamo da u ovoj godini uradimo, ajde, neke 80, a mislim da ćemo i 90% od projektovanog uspeti da uradimo. Imaćemo nekih 6-7 miliona, mislim da će to biti dovoljno. Projektantska cena je 27 miliona, dakle sa mnogo manje para, uz maksimalno korišćenje naše radne snage, naše mehanizacije, naših ljudi. Mislim da ćemo uspjeti za mnogo manje pare da uradimo ono što je projektovano i ubeđen sam da će biti prelepo. Radeći ovaj predivni park, Piroćanci će saznati još jednu stvar, da je Pirot grad civilizacije još iz drugog veka. Tako je ova zidina koju Rimska su pronašli, koja se već nazire, je, kažu, iz drugog veka. Bilo bi lepo da jedan deo toga... To će biti u funkciji ovog parka. Pa da, bilo bi lepo da jedan deo toga ostane otvoreno, da eto, stavimo tablu da je to drugi vek. Mnogo je to bilo davno. Nekoga to interesuje, možda će neki turisti doći da to vide, a i
zašto da ne, kad već postoji, kad imamo tu istoriju, neka se vidi. To će oni osmisliti kako će da se konzervira i da izgleda, to nije deo našeg posla, ali ćemo gledati da bar ono što je u delu zelenila, što nije na stazama, da ostane vidno, da eto, ljudi koje to interesuju mogu da vidi. Ono što će nam biti problem, to je ovaj kanal. Juče smo gledali da izvršimo bar neko čišćenje, vidjet ćemo i kako ući unutra mehanizacijom i šta dalje raditi. Ali bi bilo dobro da sada, kad je već krenula ova akcija, bar da to čistimo i da vidimo, da pojačamo taj dotok vode, da opet probamo da li može da teče voda. Ako ne može, onda neka se traži neko drugo rešenje.